Svi koji žele da se naš sugrađanin Marko Žigmanović vrati u takmičenje show programa Nikad nije kasno, koji se emituje na Prvoj televiziji, mogu to da učine putem Facebook profila pomenute emisije Večeras do ponoći. U izjavi za našu televiziju Marko je pozvao sve svoje sugrađane da glasaju za njega. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Veliki pozdrav. Hvala na podršci infokanalu. Znači, radi se o tome da manje više se zna da sam učesnik u emisiji Nikad nije kasno. Nakon četvrtog kruga nisam prošao direktno glasovima žirija, ali postoje mogućnost da me ljudi podrže preko Facebooka i to glasanje traje, ja mislim, još večeras, do večeras. Glasa se na sledeći način. Na Facebooku se uđe na stranicu Nikad nije kasno. Tamo već ima, klikne se, ima dalje uputstvo, ima četiri kandidata i klikneš za to koga želiš i vrlo je jednostavno. Odlučio sam da iskoristim ovu vašu podršku i pomoć, da se ipak obratim ljudima, zato što mislim da se za ovakve stvari vredi boriti. Voleo bih iskreno da se nađem u petom krugu iste te emisije, mislim da kvalitetom to zaslužujem i eto, najkraće rečeno, puno vam hvala i hvala svima koji su do sad dali podršku. Nakon što je u jednoj od emisija maestrano otpevao pesmu Željka Bebeka, u kojoj je i sam Željko žirirao i bio oduševljen, Marko kaže da mu se život od tog trenutka promenio, ali ne mnogo. Ono što primećuje je da ga sugrađani više prepoznaju i pružaju mu podršku. Da, u svakom slučaju, znači, ipak je to televizija koja se baš vidi daleko i gleda se i emisija je vrlo gledana. Sugrađani mi prilaze svakodnevno na ulici i to je onako meni malo novo, s obzirom da, mislim, znali su mene ljudi ovako kao lokalnog muzičara, ajde tako da kažem, pevača po Subotici i okolini, ali sada kada su oni to videli na ovoj televiziji u nekom tom okruženju kao što je taj veliki studio, svi ti ostali učesnici, i tu je to moglo mnogo bolje da se vidi, da dođe do izražaja taj neki, ajde da kažem, način na koji ja to interpretiram, i vidim da mi daju sugrađani podršku i na ulici svakodnevno, mnogo više tapšanja po ramenima i tako. Kao novinu u narednom periodu najavio je novu pesmu grupe Amor, koje je i član, a spot će premijerno moći pogledati upravo gledalci infokanala. Radi se o tome da smo u pripremi jedne pesme, znači nije album, nego samo jedna pesma za sada, ali jedna po jedna, jeli? Uglavnom, ono što mogu da najavim jeste da, eto, vrlo skoro, ne mogu da dam sada tačno baš procenu, ali u najskorije vreme ćemo opet doći i ovde kod vas na televiziju da to predstavimo, čim budemo imali proizvod u rukama, da ga tako nazovemo. Uglavnom, radimo na jednoj pesmi i ići ćemo na to da pokušamo da se ipak bavimo malo i tim, da ne bude da samo pevamo tuđe pesme, nego da imamo i svoje. Uglavnom, jedna pesma se trenutno rađa, čim bude spremna, eto nas kod vas.